nerealna priča. Došao sam ovde na mesto da treba da dostavim, zapravo ovde mi je pinovano, ali klijent nije dostupan. Ovde piše Hercegovačka 19, a na aplikaciji mi piše 32, ja ne znam 32 gde se nalazi ovde. Kada te zgrade još nisu izgrađene do kraja. Izvinite, znate možda 32 Hercegovačka? Nema to. Nema to. Pazi ovo, Hercegovačka 32 mi piše, prvi put čujem za to. Da, da je 31, pa mogu da ti kažemo 32 priput. Da, Hercegovačka. 32 piše Hercegovačka. Ne, mislim. Pa ništa, daj da idem gore. Idi gore, da. Hvala ti. Ovo je možda čak najbrži lift u koji sam ulazio dok sam dostavljao. 14. sprat, bukvalno već smo na osnovu. 9. 10. Peške ne bi stigao ni do prvog, već sam na 14. Ne znaju ni gde su. A i ovde prolazite, jaj. Konačno da je zazvonilo. Za 50 minuta jednu dostavu bi dao. Bože. Ćao drugari, kako ide, ima li posla, bre? Ne predate. Da. Drago mi je. Drago mi je. Kako tebe da zovem, brat? Kako god hoćeš. I to je GoPro? Da. Moral, verujem. Čekajte, ljudi, meni slabo nešto danas, brat. Pa jebi ga, vidiš da mi s čim stojimo, znači da... Samo kafice ljudi piju, brat. Samo kafice i predatori, brate, dolazi. Vidimo se, čao drugari. Ova aplikacija ne funkcioniše baš najbolje onako kako bi trebala. Recimo kada se prijaviš, kada se čekiraš da si stigao u objekt kada treba da preuzmeš hranu ili šta god, već u ovom slučaju kafa, piše da se čeka od 1 do 3 minuta, ima skala onako i ti čekaš od brojeva. Međutim, šta se dešava? Dešava se da prođe tih 3 minuta i da se čeka narednih još 20 minuta. Jako loše za dostavljače, jer dostavljač prihvati poručbinu, dođe na mesto gde treba da preuzme i izgubi pola sata čekajući recimo tu poručbinu, a za to vreme može da odradi eventualno 2 poručbine na nekom drugom mestu. Oh my God. Takođe, dešava se još jedna stvar kod aplikacije, a to je potpuno suprotna onim slučajevima gde u restoranu hrana bude gotova, a na aplikaciji pokazuje da će poručbina biti gotova za nekih 3, 5, nekad i 10 minuta. Gotova stoje kese ovde, ja kažem nosite ljudi, ohladit će se hrana, razumeš? Tvoje kolege po 15-20 minuta ovde ne znaju ni gde treba da voze, ni... Možda žurim na smenu. Šta je moja, a? Ajde lepo. Ćao, ja sam David. Ja sam Milica. Drago mi je. Ja Tamara. Malce ne gdje znamo. Eta da čabu! Ljudi lek. Lečim salad. On je u matorija. Jeste.
Wow. Hvala ti, hvala. Ajmo, Marcel, lično, prijatno i ti. Vidimo se, sve najbolje. Ćao. Ćao. Ne, ne znam. Svaka igra reči. Svaka ti čast da si nekoga usrećiš. To je bitno, da nekoga usrećiš. Zabola je aplikacija. Nemam tačnu adresu. Zapravo imam broj zgrade, ali nemam broj stana i ne znam koji je sprat. Jurim se sada sa dronom. Tačnije, ne mogu da mu pobegnem. Imam još malo vremena. Sebe i za snimanje. Ja malo probudim svoju autentičnost. Ne mogu da izbalansiram to sa aplikacijom. Konačno sam dobio adresu. Boreći se sa aplikacijom i sa izazovima svakodnevnim, vremenom koje sam odvojio na neke materijalne stvari, sam zapostavio svoje neko vreme, svoju kreativnost, autentičnost, vreme u koje bi se posvetio snimanju i koje bi me ispunilo u potpunost, a to mora da promenim. To je u stvari ono što ti aplikacija sa čime te manipuliša, to je izgubiš pojam o vremenu koliko odvojiš za jurenje, za novce.